Treći put, Kulturni centar Novog Sada. Reći ću vam odmah koga ćete moći da upoznate večeras, da čujete, vidite, čiju umetnost da doživite. Koncert će otvoriti jedan od dva pobednika konkursa za posebne aktere festivala. To je Milan Jovanović, on voli da se predstavlja samo prezimenom Jovanović. Pobedio je s pesmom Lisabon, glasovima stručnog žirija, i pozajmit ću jedan stih njegov. Mi možemo bolje, ovo može biti mesto za nas. To mesto je večeras poezika. I mi volimo da kažemo da su ti pobednici konkursa zapravo predstavnici svih drugih kantautora i kantautorki koji su se prijavili. Mogli ste da čujete koliko su njihove pesme dobre na strani magazina Poezika. Nakon Jovanovića upoznaćete Zvonku Obajdin, ona će nastupiti sa Saškom, tako ćemo reći, Saškom Dokmanac. Obe stvaraju u grupi Svemir, dolaze iz Zagreba. Zvonka je jedna iz naše ekipe, čovek laf, mnogo je učinila za razvoj kantautorske scene u regionu, najviše angažmanom na projektu Bistro na rubu šume, ali jednako važno, Zvonka je odličan autor, ima divan bend koji se zove Svemir i put tog njenog unutrašnjeg svemira, ona će nas sve povesti večeras. Kada Zvonka kaže da je dosta, možete polako sići u veliku salu kulturnog centra, tamo će nas čekati Milan Glavaški i njegov bend Rebel Star. Biram da ne govorim ništa o njima, čućete, reći ću samo da ne sviraju često, da imaju novi album i da je velika privilegija imati ih ovde u blizini večeras. Službeno festival će otvoriti čovek koga ne kvalifikuje samo to što je ovde u ulozi domaćina vodi ovu kuću, nego i to što veoma dobro razume vrednost i prirodu ovakvog događaja. 90-ih, kada smo on i ja studirali, napisao je jednu dragocenu knjigu o Branimiru Štuliću, zvala se jednostavno knjiga o Džoniju, doživjela je 5 izdanja i mi smo, naročito na Filozofskom fakultetu, čitali tu knjižicu. Bila nam je nezaobilazna literatura. Pozdravit će vas Bojan Panautović. Dobro veče, poštovani prijatelji,